Neću, Milane. Volila bi da dođe. Volila bi da dođe i da ga pitan ta pitanja. Volila bi da dođe. Ok, ajde da čuvamo Ivana Marinkovića. Ivane, vidim da slušaš pomno, zato sam te i podigao. Slušam, slušam. Pa, evo, sva tri pitanja su nekako iskreno povezana. Da. Pa sve što više slušam, Aneli, moram da priznam da ja u ovakvim situacijama ne mogu da stajem tek tako na nečiju stranu. Pa da mi je najrođeniji u pitanju, kad ne znam situaciju. Ali što više sad slušam, prvo mi je sad Aneli na prvom pitanju malo bila nesigurna. Šta bi ga pitala? Šta bi ga pitala, a onda sam u sebi rekao baš ono što je Janjuš izgovorio. Pa to je ono suludo da reče to pitanje. Da, Janjuš izgovorio ono što ja mislim. Prvo bi joj rekao, kako tebi nije sramota, lažeš. Pa to je logično. Pa dobro, nisi izgovorila, ali okej. I odmah sam se stavio u svoju situaciju koju sam imao baš u ovoj sezoni. Ja bih voleo da taj čovjek dođe. Ja dosta sam čitao o njemu napolju i o toj kompletnoj situaciji i moram da priznam da sve što više ovo slušam, verujem njoj. Jer bi onda ona, ne bude li tako i nije li tako? Tako je. Pa mislim, što je praktično sad sve više, verujem da je nemoguće, onda je ona kontra, onda je ona ozbiljna lažu. Ja nisam uspeo da steknem neki ozbiljan utisak o tom čovjeku, iako je meni nešto tako piskarao, ali sve se nekako podudara. Čovjek koji... Vraćam se na ovu moju situaciju sa Nikolom Lakićem. Lako je odavde, jedna osoba ovde, jedna na polju, a znaš da u ovom formatu vi nama nećete ovde ništa da pokazujete i da prikazujete. I onda nekako lako je jednoj i drugoj strani da neke stvari govore, znajući da mi nećemo dobiti nikakve konkretne dokaze ovde. A zato mislim da je idealna situacija i ja bih na njegovom mestu, to jest na njenom mestu, iako poštojem ovo što kaže da neće puno da priče i da iznosi neke stvari, ali ja bi takvu osobu izazvao maksimalno. Ja kakav umem provokator da budem, ja bi tu osobu isprovocirao maksimalno da dođe ovde i da pokaže sve to. Ne bi mi bila bitna gestikulacija lica, ali te stvari bi morale da izađu kroz usta na videlo. Ošto ne treba, mi se bavimo psihologijom i da smo neki, ne znam nija šta, da sad gledamo kako će neko da se ponaša. Što se tiče ovih stvari, to deci, to Marko je socijalni radnik, pa može možda više priča o tome. To su posljednji pokušaj i verovatno, kao što smo pričali u prošloj emisiji, možda je Aneli u nekom trenutku ostala bez struje. Možda nije platila račun na vreme. Ili njena majka, ne znam s kim živi. Pa se on uhvatio toga. Deluje mi sve tako, ništa mi on konkretan nije da bih mogao da stanem na nečiju stranu, to jest na njegovu stranu tu i da kažem, e, čekaj, ovdje ima neke... Nije logično, što bi on plaćao skupe hotele, a vama u dete nema vodu i struju, ja to ništa ne razumem. Da, vrlo mi je logično... Kako on kaže? Da, vrlo mi je logično i ovo iz sad kompletne priče vidim da je živeo na foru, što se kaže kod nas, i da su to trange, frange, prevariš jednog pa daš drugom i tako dalje, to je vrlo logično. Da je ona učestvovala u svemu tome, finanski, ja ne znam čime se Aneli bavi i da li je radila, ali verujem da mu je u nekim trenucima pomagala i ono što je Janjuš rekao, to što oni vjerojatno sad kriju, kao kako je to finansijski kod njih bilo, da li je sponzoruša žena koju muškarac u tom trenutku koji na foru uzima pare, pa je obasipa skupim poklonima, to ne mora da znači, ne da ne mora znači, nego nije sponzoruša. Ona je živjela sa njim, dozvoljavala je da i on kupuje te stvari, vjerojatno tako kupovao i nju. I iznad svega bih voleo da vidim taj duel, iako mi već sam na jednoj strani onako maksimalno, ali voleo bih da čujem, ne da vidim, nije mi bitno da ih vidim. Da, i ja bih mu poručio neka dođe ovde slobodno, jer ispašće mu sve smešno na kraju. Znaš, ovo sad već ide u neki, ko zna šta je na polju, ti ovo nama što prenosiš, pametno čekuje, da, već je smešno. Znaš, do pre neki dan mi je bilo tu i tamo, nešto da bude zanimljivo, ali na njegovom mestu, pa evo, uzmi mene, ja sam napolju morao zbog ovog čoveka da pokazujem ono što nikada ne bi pokazivao, zašto sam ja ispadao lažov. Kako je on ovde lupetao gluposti, ja sam morao da dam suprotno da ne bi ja u narodu ispao Indijanac. I na kraju sam došao, nisam došao zbog njega, ali i sad i njemu lako razumeš da ovde ćutio, znao da ovde to neće se prikaže. Ti se kad gruneš nešto ovde, ja pričam sad Zasmina, ako ima neki dokaz da nije bilo struje, ako ima neki dokaz da je ona radila to i to, moraš drugi što da pokažeš. To je rekla, kazala, to nema veze s mozgom. Pa je li tako?
Tako da... Samo je razlika, da li, to si upravo što si rekao, da li u nekom trenutku nešto nije, da li razlika je ogromna, da li je trenutni nestanak, mogu da budu radovi na dalekovodu. Tako je. Pa nema što, može, mogu da budu, može pukne cevu toku zime, u sred Bulevara Kralja Aleksandra, nemam se ja šta opravdavati. U sred Bulevara Kralja Aleksandra pukne cevu, pa ja nemam ceo dan vodu. Milane, pa ima i slike, ne znam ako moja mama može naći onaj, gdje spavamo u kući, gdje nas je slika ja objavljivala na Instagram svoj, spavamo u krevetu. Hvala Ivane, mi ćao. A računa se i Sarajevo i Dubrovnik, jer je išao i tamo i vama. U Sarajevo postoje preznećaj koji zove Vladimir Preć Valter, to je kao kod nas EPS. Odeš, vidiš tamo u kompjuter, da li prijavljena kuća na dvije sekunde posla. Vodokanalizacija, ja ne znam što priča ovdje. Ovdje pričamo o budalaštenama, da li čovjek ima struju vodu. Druga stvar, kuću je pravio, nije noć kada je čovjek držao, što ona kaže, tvornica, a mi kažemo fabriku. Čovjek je držao stavio fabriku. Znači, čovjek ima fabriku i nema vodu kući. To su takve budalaštene da ja, mislim, ja ne znam o čemu mi pričam o tome. Dečko izgleda, taj čovjek izgleda nije u Vinklu, on više toliko se pogubio. Da on više vrijeđa na način koji gubi više smisao. On može da kaže, Anjele, mogu ovako da kaže, u nekom momentu kada je bilo hladno pa neslo struje vode, oni izbili od djetog pa možda mogu da kažu da je taj dan su se ponašali loše i tako dalje. A da kaže da neko nema vodu, čovjek znači nije normalno. Milane, ali koju kuću spominje da znam? Koja je u pitanju? Ove. Ja sam to njoj rekao na početku, on je meni pisao kad sam ja to nešto ostaniji rekao, onda je on meni pisao, meni iz tog dopisivanja, odnosno te neke ogromne želje da ja nešto demantujem što sam rekao, čovjek meni ne poznaje, niti mi ikad vidio u životu, napisao mi je 200 poruka, okrenuo me 600 puta i on i on je drugari. Meni je cijelom Instagramu. Meni je to tada, sad kad čujem ovu kompletnu priču, sad mi je jasno zašto je to radio. U tom trenutku mi nije bilo, niti sam mu odgovarao na poruke, niti sam mu se javljao na telefon. U stvari, javio sam se u jednom trenutku nekom njegovom drugu. Sad ima logike i ona priča što ste vi pričali, koji kompletno ovu priču znate. Samo ne znam da li je ta Stanija toliko glupa ili ne poznajem ženu. Ja uvijek pravim komparaciju i sad razmišljam da li bi moja žena da ne zna istinu, da nije sigurna u istinu koju ja pričam, istupala u javnost da me brani za nešto što nema, o čemu nema pojma. To mi je potpuno nelogično. Ja ne znam da li postoje tako glupi ljudi da se time bave. Znači, ja bi morao da nekom dozvolu da dam da me brani, da ja ne sam da se pojem, morao bi tu osobu da ubedim bre da je to tako. Ili onda toliko ona glupa. Zato mi je to još nešto... Tiše! Zato bih voleo taj duel, ne da ih vidim, više da ih čujem, šta će da izgovori, šta da kaže. Ali, kažem ti, ovo mi sad, ne znam zašto ne smije dođe. I da li onda ima logike da je ono što je čak i Marko, vi to bolje poznajete, pogotovo stavio. Logično da je stvarno, postoje ljudi kojima stvarno treba ta medijska. Šta dobijaju to medijska? Ja ne znam. Znaš ono, ti znaš, ja kad idem u neku emisiju, mene prvi komšija pita je se to plaća. Jer oni shvataju da se u Srbiji to ništa ne plaća. Pa ima ko plaće da bi mu neko došao. A ne to, nego mi koji gostujemo, mislim da li te neko plaće. Pink, naravno, ne mora da plati nikog i da čeka se jednog. Mene, lično, niti zanimaju društvene mreže, niti sam neki fan tih društvenih mreža, niti živim od popularnosti na društvenoj mreži, niti me iko to plaće. Meni je to, ne znam šta postižu. Ona živi. E pa pokušavam to da shvatim, da li joj je... Da, da. To je onda ozbiljan kreten. Pa vidiš šta je ovdje pričala. Ona je došla, bolelo je dupe, da li će da stane ispred žene svog trenutnog momka, da li će da stane, to jest majka, evo nek bude majka deteta njenog trenutnog momka, s kojim se on nije rastao na način rastajemo se, idem kod druge žene, nego otišao samo bez reči. Nju to nije bilo briga, da li će ona tu stati, da li će to narod vidjeti, ali je bitno da donese ona govna da podeli ovdje. I šta, dobije 20.000 pratilaca, to i donese pare. Ne razumem kako zarađuje na kontu toga. Imaš cenu za kačenje reklame, imaš prodaj onih proizvoda i svega. To nije normalno. Samo Anelina odbrana u Centru za socijalni rad i na sudu. Prvo, s obzirom da smo čuli izjave kakve smo čuli, prvo, psihijatrijsko veštačenje čoveka. To je osnovna stvar. Druga stvar, izvodi... Ne bi ni bilo druge stvari. Izvodi, eto, postoje... Eto, očigledno postoje. Izvodi za stvari kojima se on bavi. Pričamo samo od trenutka vašeg ulaska u brak do dana današnjeg. Te sve firme, te muljaže se. Treća stvar, evo ako sluša advokata, sigurno ti sluša ili će si to čuti. Treća stvar, ocena stanja porodice
u kojoj bi dete trebalo da odrasta. Od porodice koja se međusobno prijavljuje za tuču, maltretiranje, kurvarluke, tu sestru je prijavio za kurvarluk, znači, prijavljuju jedni druge deca da im se oduzimaju, izjave koje deda od deteta daje, taj Mustafa, koje izjave daje o detetu, na koji način da se izanaliziraju u Centru za socijalni rad kompletno šta on radi od trenutka njihovog ulaska u brak, kakve izjave daju ti ljudi, kako bi se bavili tim detetom, s obzirom da su izjavili da je to dete, to jest Nora, je manje više. Znači, to je pitanje na koji način bi se oni ophodili prema detetu. Ophodili bi se prema detetu kao manje više, onda bi dozvolili da bilo koja jebačica njenog tate naziva to dete pogrdnim imenima, po njenom pogrdnim imenima, na način i u kontekstu u kom je ona upotrebila. Isto tako, ocena psihijatrijsko veštačenje čoveka, traženje ocene podobnosti porodicu u kojoj bi dete trebalo da odrasta, uz priloženu kompletnu dokumentaciju o prijavama te sestre, o njenim prijavama za nasilje koje je Jasmin vršio nad njom, zbog čega je i nastala celokupna situacija, njeno lažno prijavljivanje i sve ostalo. Mićo, nastavit ćemo, idemo na reklame, vratit ćemo se brzo.